Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Za danas sam vam spremio nešto što smo već do sada radili. U pitanju je Akinator, kao što već možete da vidite, i on je meni već ovdje postavio prvo pitanje, ali pre nego što krenemo hoću da vam kažem da danas tražimo 3 youtubera, youtuberke, kako god. E sad, prvi youtuber koga ćemo da tražimo bit će PewDiePie. To će biti nešto onako, ajde kažemo, malo lagano za ovaj sajt, za Akinatora. Drugi će biti Jelly, znate svi, pretpostavljam, Jellya. A treći youtuber ili youtuberka kojeg ćemo danas da tražimo uz pomoć Akinatora jeste ujedno i novi član RefreshTube-a. Znači tako je, dobit ćemo novog člana RefreshTube-a, ali vaš zadatak je da u komentaru ovog videa napišete šta mislite ko će to biti. Da li će biti neki youtuber, youtuberka, i da nam napišete ko će to stvarno biti, koga biste vi možda želeli da vidite. Tako da pišite komentare, vidjet ćete i saznaćete vrlo uskoro ko će to biti. A sada mi da se bacimo na Akinatora. Kao što vidite, već sam rekao, on je nama postavio ovo prvo pitanje i ja ću za prvu osobu tražiti PewDiePie. Znači on je mene pitao is your character a YouTuber, znači da li je taj karakter kog sam ja zamislio YouTuber. Ićemo na yes, mislim da će ovo biti baš lako, ali dobro. Lako za ovaj sajt. Pita me da li je to dečak taj ili kao muško, da li je taj YouTuber. Ja ću kažem yes. Pita da li se taj karakter bori uz pomoć lista. Ne bori se uz pomoć lista PewDiePie. Možda je pomešao sa nekim likom iz igrice, ne znam. Kaže, da li je naš karakter povezan sa nekim festivalom? Ja ću kažem ne, zato što mislim da PewDiePie nije, iskreno. Ako grešim, vi me ispravite u komentaru. Kaže, da li naš taj karakter igra Minecraft? Reći ćemo ne, zato što PewDiePie ne igra Minecraft. Onda, da li naš karakter igra FIFA? Ne, PewDiePie ne igra FIFA. Kaže, da li je taj karakter sa Balkana? Reći ćemo ne. Da li je taj karakter gamer? Da, naravno, PewDiePie je gamer. Da li taj karakter igra Happy Wheels? Da, mislim da se već približavamo odgovoru. Da li taj karakter ima zelenu kosu? Ne, ali Jacksepticeye, njegov drugar, ima zelenu kosu, tako da ćemo reći ne. I on je mene pitao sad da li je taj karakter iz PewDiePie-a. Šta? Čekaj, da li je ovo realno? Da li smo uspeli da zbunimo Akinatora samo tražeći PewDiePie-a? Znači on je mene pitao da li je taj karakter iz PewDiePie-a, kao da on dolazi, kao da je PewDiePie neka država, pa me on pitao kao da li je, ne znam, PewDiePie, ne znam kako ni da vam objasnim. Da li je ovo realno? Ovo sam mislio da će mu biti baš lako, ali ja sad ovdje ne znam šta da mu kažem. Da li je taj karakter iz PewDiePie-a? Reći ćemo yes, zato što ovo je bilo nevjerojatno pitanje. Kaže, is your character Swedish? Rećemo yes. I okej, evo ga, naše PewDiePie-a. Okej, ovo je bilo malo lako za Akinatora, ali ono pitanje me baš začudilo, zato što iskreno ne znam šta mu je ono značilo, ali dobro. Idemo na play again i sada tražimo novog. Kao što vidite, on me odmah pitao da li je moj karakter gamer. Tražimo sada Jellya. Kao što smo rekli, tražimo Jellya. Jeste, Jelly jeste gamer, on je YouTuber gamer. Da li on igra Minecraft? Mislim iskreno da ne igra. Ne pratim ga baš toliko često, ali ne, možda je na početku igrao, ali reći ćemo ne. Da li on ima dugačku kosu? Reći ćemo isto ne, zato što nema. Da li je sa Balkana? Ne. Da li igra FIFA? Ne, reći ćemo ne. Da li igra Happy Wheels? Da, igra Happy Wheels. Da li ima zelenu kosu? Reći ćemo ne, zato što Jelly nema zelenu kosu. Jeste da njemu sve zeleno i kanal i sve, ali on nema zelenu kosu. Da li je omiljena boja našeg karaktera zelena? Eto, to me je pitao. Mi ćemo kažemo da, zato što jeste. Da li taj karakter igra GTA? Da, igra GTA. Da li on voli da igra na tastaturi? Pa iskreno ću reći don't know, zato što ne znam baš. Ali se ćemo kažemo, is your character famous because of Grand Theft Auto 5 video? Znači da li je poznat zato što igra GTA 5? Reći ćemo da. I evo ga, našao je Jellya. Ok, mislim da mu je ovo nekako bilo mnogo lakše nego PewDiePie-a što je tražio. Ali sada tražimo novog člana RefreshTube-a za koga ja znam, ali vaš zadatak je da u komentarima ovog videa pogodite koji će to biti novi član pre nego što ga vidite na RefreshTube-u, a vidjet ćete ga vrlo uskoro. Tako da, ok, idemo na play again. I sad ćemo da vidimo, ja ću sad ovdje da tražim tog novog člana, a vi ćete naspram mojih tih odgovora da probate da saznate ko je to. E sad, možda ćete uspjeti, možda ne, ali vidjet ćemo, pomoći ću vam koliko god mogu. Šta kaže, da li taj karakter poznat zato što igra igrice na YouTube-u? Reći ćemo ne, zato što taj karakter ne igra igrice.
Da li je taj karakter YouTuber? Reći ćemo da. Da li je taj karakter muško? Da li je taj karakter muško? Ne znam, ali ićemo ovako, verovatno nije. Pita me da li je žensko, sad ako bi vam ja rekao da li je muško ili žensko, vi biste znali. Tako da ćemo da kažemo možda, i ništa više od toga neću vam kažem. Kaže, da li taj karakter ima rozu kosu? Mi ćemo da kažemo ne, zato što karakter nema rozu kosu. Da li taj karakter izgleda kao Spider-Man? Mislim da nikako ne izgleda kao Spider-Man. Da li taj karakter živi u Americi? Reći ćemo ne, zato što ne živi. Da li je taj karakter iz Srbije? Već me pitao to, znači on je već dotle stigao. Reći ćemo da, zato što jeste. Da li taj karakter nosi šminku? Pa, okej, mogu i muškarci da nose šminku, tako da nemojte ništa prerano da zaključujete iz ovog odgovora, tako da rećemo yes, ali opet ne znam. Da li je taj karakter prijatelj sa kapetanom Priceom, kako god, ne, mislim da ne, tako da ićemo na no. Da li je taj karakter rođen u Italiji? Ne. Da li je taj karakter izmislio Apple? Reći ćemo ne. Da li je taj karakter napisao knjigu? Ne. Da li taj karakter ima brata? Za ovo baš nisam siguran, ali reći ćemo don't know. Kaže, da li taj karakter ide u školu? Da. Da li taj karakter voli konje? Pa, verovatno, tako da ćemo kažemo yes. Da li je taj karakter kao dirty minded? Ne. Onda, is your character a religious figure? Ne. Kaže, da li taj karakter ima ljubimca? Da, ićemo na da, zato što je u pravu. Da li je taj karakter povezan sa belim psom? Psom, dobro, zapamtite, znači pas. Reći ćemo ne, u stvari možda, jer nisam baš ni ja siguran, ali ne znam kakva tu veza možda bude. Kaže, is your character the principal of a school? Ne, nije direktor škole. Ok, evo ga ljudi, Akinator nam je konačno dao odgovor, ali pogrešan. Ja ne mogu više, ali bukvalno ne mogu više da pričam, moram da uzem jedan gutljaj Coca-Cole, znači bukvalno mi se grlo osušilo. Znači pričam već 12 minuta, tako da ok, ljudi, kao što sam rekao, Akinator nam je konačno dao odgovor, ali totalno pogrešan odgovor, znači to nije ta osoba koju sam ja tražio, zato ću da sakrijem ime, da ipak ne vidite ko je, iako budite sigurni nije pogodio, ali i zato ste vi tu, tako da sada je sve na vama, napišite dole u komentarima šta mislite, ko će biti novi član Refresh Tube-a, da li će to biti YouTuber, YouTuberka i ko, znači to je jako bitno da napišete šta vi mislite, tako da eto, ja se iskreno nadam da vam je bilo zanimljivo, uspeli smo na neki način da zbunimo Akinatora, znači on ovog puta nije uspeo da nađe tu osobu koju sam ja tražio, tako da ovo je bilo jako zanimljivo i to je bilo to za ovaj video, mi se vidimo u nekom sledećem i vi ćete saznati uskoro ko je novi član Refresh Tube-a. Ćao!